svima, dobrodošli u još jednu epizodu Stick Showa. I dobili smo danas jedan interesantan izazov, a to je da snimimo neku masku, da se našminkamo kao za Halloween. Da obučemo kostim kao za Halloween i da izgledamo kao da je Halloween. Iako ovo malo kao zakasnilo, dobro, mi smo to, ajde da vas sad ne lažem, kao, mi smo to namjerno uradili da ne bi mogli da iskopirate naše predobre maske. Šalim se, nije to bila fora. Jednostavno kasnimo jer smo neodgovorni. Ajde da krenemo da se šminkamo, ja ću da se šminkam u neku mačkicu, ne znam tačno šta je. Mislim ono kao mačkica, tigrica, šta god, kako god. Prvo što radim je se to da vezujem kosu. Neću da snimim kako stavljam eyeliner, zato što ja to stavljam pola sata i onako sam uvek previše precizna i previše dugo to radim, tako da je bespotrebno to toliko dugo da snimam. Zatim stavljam tamno brown boju ovde i to ću kasnije i da blendam naravno. I ovde stavljam crnu senku. Mnogo lakše nama ženama, iskreno ne znam kako će muški deo da snimi ovaj izazovi koji će da se šminkaju. Nama ženama je mnogo lakše, mi se svaki dan šminkamo. Naravno, ja ne bi bila ja da se nisam umazala i ovde i ovde. Mislim, to je nemoguće bilo da se ja nisam umazala. Nemoguće, znači nemoguće. Ovdje sad imam špic kao neka mačka, znate. I sad stavljam trepavice. Mrzim ovo da radim, iskreno najiskrenije. Ali mi trepavice daju neki šmek. I šta? Zalepi se, molim te. Uspela sam da zalepim trepavice, iskreno ne znam kako, uvek ih, ili mi jedna bude ovako ovde gore, ne znam kako sam uspela uopšte ovako dobro da ih zalepim, ali hvala Bogu pa jesam. I stavila sam maskaru ovde ispod na svoje trepavice da se ne bi kao videle i stavljam maskaru ovde. I sad, zašto sam se umazala? Ne, ja sam svinja, ja sam sigurno svinja, evo gledajte, ja je svinjetina. Vidite, i ovdje sam se umazala, znači sad to brišem, ovo brišem i onda stavljam puder korektor i krećem da crtam lice. Dok se ne zacementiram kad se šminkam, pa ništa nisam napravila, apsolutno ništa. Sada hoćemo da vizualno napravimo da moj nos izgleda manje. Mislim, mi to znamo da je to nemoguće, ali kao vizualno ovako. I to ovo što ja sad radim kao vizualno. Ja hoću ovako da se našminkam, ovako, vidite. Prelepo, da? Mislim, naravno nema ništa od toga da se ja isto ovako našminkam, zato što sam ja nesposobna da to uradim, ali pokušat ću da iskarikiram i da to bude bar približno ovako, jer mislim, stvarno je lepo. Koliko ja mogu da vidim ovo crno, zašto mi se gasi, ide ovako. Gdje ću 100% nešto pogrešim? Evo li 100%. Izgleda kao slepi miš, kao lastavica, nešto ja. Što je najgore od svega, ovo ne znam tako loše, stvarno. Sad crtam ovdje neke... Crtam ovdje neke random jačice. Kao, ne znam šta predstavljate da... Jesu sve da se umažem, 100%. Evo, znala se. Ne sviđa mi se ovo. Crtam kao neke random tačkice. Evo, nacrtala sam ih ovdje i crtam kao... Ova bre... Brkove. Dlačkice one. Uspem. Evo ga. Evo ga. Mislim, mjau, mjau. E da, još imam i kandže, pa se malo i poklapam. Sad crtam ovde tačkice kao tigraste. I evo, ja samo ovako pipnem i to je to. Slatko je. Ne znam to da uradim, nije ni bitno. Sad kako presatko je. Kako sam nabila sebi telefon u facu, znači što sam to uradila? Why, Mina, why? Ali presatko je, stvarno. I sad što se tiče garderobe, kako ću ja da se obučem, naravno pustit ću kosu, neće ovako da mi bude ova ružna punđa. Obući ću crnu rolku i crne kožne pantalone jer mislim da je to skroz ok i da nosim kao mačkica, kao žena mačka. Jel da, pošto sam ja sad žena mačka, da ja nosim crno, jel tako? Tako je. I sama sebi postavim pitanje, sama sebi odgovorim na pitanje. Evo da vidite kako ja konačno na kraju izgledam. Znači ja sam se ovako bukla kao neka žena mačka, mislim da mi trebaju neke crne rukavice. Znači ja imam crnu rolku i ne znam da li vidite, ali imam... Kožne pantalone.
to, ne? Dobro, videli ste, verovatno, videli ste. I pa, ja sam preslatka i nažalost sada nema, ne postoji ni jedna jedina Halloween žurka, zato što je šta? Halloween prošao, što znači da ću ja morati da budem lepa samo za sebe i za svoje ukućane trenutno, da, lepa samo za sebe. I ovu šminku, nažalost, niko neće moći da vidi, osim mene i mojih ukućana. Dakle, eventualno ću da snimim neki video za TikTok i to je to. I sad, kao ona odjeva, hvala vam svima puno što gledate Sixth Show i što pratite Red televiziju. Vidimo se sljedećeg utorka, isti je termin, ili? Ćao, danas imamo izazov da se da napravimo kostim, tačnije da se maskiramo za nadveštica. Tako da, opet je ono moje, tako da... Sad je 2:30. Ja sam ustao prije jedno pola sata, idem da se prvo obrijem pošto... Da. Javljam se kad to uradim da nastavljamo. Ne znam kako će ovo da ispadne, ali da. Okej, okay, obrijah se i sad je malo bolja situacija. Mi imamo izazov da se maskiramo za noć veštica, što znači da treba da se našminkam. Ja da se šminkam ne znam. Vidjet ćemo šta mamajka ima od šminke u njenom asesuaru, kako se kaže? Neseru. Nemam pojma šta je jedna stvar ovde, ali kontam da je ovo neki karmin, tako da vidjet ćemo šta možemo da učinimo. Naš sam neko gledalo, tako da ajde da da vidimo kako ćemo to da... Dakle, imamo... Ovo je karmin. To... probat ću kao vampirski neki look, šta znam. Tako da nemojte da me osuđujete. Okej, ovo delo je jako, jako pogrešno. Šta sam ja uradio, apsolutno ne znam. Znam da je ovo za, ono, blendovanje, šta reći. Mislim da je malo... Da mi nestao. Dakle, mislim da je malo... Uzet ćemo, čekite. Imam ovaj drugi karmin, ne znam koja boja, šta je boja, da je ovo. Ovo neki kao krem, nešto. Kao... Poenta da mi ide krv iz očima, valjda. Šta je ovo? Ok, ne znam šta je ovo, ali u suštini, da. Ovo je lip liner, tu kontam da je za ovo. O, ovo zapravo radi. Ajde, kao, da lokujem ovu krv, kao. Tako nešto. I ovo ovdje, Dobar, i ovo ovdje. Kao da se sliva, znači. I ovo ovdje. Delo je kritično jako. Imamo još jedan karmin, tako da... Ali ovo je kao brown, više nije crven. Tako da ajde da dodamo malo ovog crvenog, mislim crvenog. I za kraj imamo ovo, ja nadam se sad... Ok, ovo je maskara, ovo kontam, ovo znam da ide na trepavice, ali pošto ja nemam nikakvu crnu boju da dodam u ovo, onda ćemo koristiti maskaru. I eto. Malo je previše. A ja, ako je ovo vampir, ono ubita me, znači... Dobro, ovdje ćemo manje da stavimo. Ok, ovo lično sve samo ne na vampira. Dakle, ljudi, ja apsolutno ne znam da se šminkam i to vam je očigledno, ali ovako izgleda moj look. Jako je patetično i bedno, vidi se da ne znam da se šminkam. Ovo bi trebalo da liči na vampira, ali apsolutno ne liči ni na šta. Ali... Mi se gledamo u sljedećoj epizodi, ako vam se dopalo ovo, što ne znam zašto bi vam se dopalo, podržite me dalje. Tako da,
Doviđenja. I ćao ljudi, ovdje Ančićka i dobili smo novi izazov od Sik Showa koji glasi kasni Halloween. Sada, vi svi znate, Halloween se u Americi održava 31. oktobra, a sada je pa već sredina novembra. Tako da, zato je ovaj izazov, jel te, kao kasni Halloween, ali svakako mi moramo da odradimo ono što bi se inače radilo za Halloween, da se maskiramo u nekog lika. Ja neću da se hvalim, ali... radila sam Daenerys Targaryen, radila sam bukvalno šminku kao da sam muško. Ovo je zapravo sad ova treća slika je bila za Halloween. One prve dve sam ja nešto eksperimentisala. Obožavam da se šminkam. Znači, mislim sad, to ne vidite vi kao ovako da je to stalno, ali ja definitivno gajem neku ljubav prema šminci, šminkanju, tako da i tom eksperimentisanju, jel te, šta ste vi bukvalno kao koji ste junak ili crtanog filma, nebitno, ne znam, serija, ovo, ono. Uglavnom, definitivno imam neki klik za to i danas sam odlučila da radim jedan kao make-up. Izgleda ovako. Ovo je princeza Kida iz filma Atlantis. Tako da, eto, ukoliko ne znate, još jedna velika ljubav su mi ovaj crtani filmovi, pogotovo Disneyevi, da ne pričamo o animeima, ali ajmo da se mi držimo na princezi Kidi uglavnom. Ona vam je lik u Atlantisu koji je pozitivan lik, ona živi sama u jednom tom zabačenom delu, bukvalno Atlantida sa Atlantis prevodi ovaj kao kad bi bio prevod na srpski i eto, u suštini danas ću da se maskiram kao ona. Ajmo za muškarca nagradno pitanje, šta mislite kako se zove ovaj mali krompir ovdje koji tapkam po faci? Trenutno izgledam kao apsolutni debel, ali nemojte da se sekirate, sve će to da se sredi. Ovdje sam dodala više kontura, šta sam stavila? Stavila sam inače puder, stavila sam ovo... za podočnjake, kako se to zove, korektor. Stavila sam ovo za obrve, konture, dobro, to sam već rekla. E sad, ovdje sam ih malo pojačala, da bi mi faca malo delovala uže, jer ona ima baš nekako kockastu facu. I sad ćemo ovaj da se bacimo na deo gdje su oči. E ovako, što se tiče očiju smo gotovi, znači trebali smo da dobijemo taj efekt nekako kada mi se suze oči i da je to neki look like Kleopatra moment, iako nije zapravo, i sad ću da vam pokažem kako ću da docrtam one plave šarice što ima. Ovdje sam maltene, ok, otišla je malo, izgulila ovaj deo plave senke i onda ću sad da crtam, jel te, to po svojoj faci, pošto nemam face paint. Sad stavim ovu svetlju senku koju sam vam pokazala i samo maltene utapkavam. A ovaj, posle ću da uzmem tamniju plavu koju ću da stavim okolo kao da bi jače izgledao efekat. Malo je zeznuto zato što nemam face paint to vam je bukvalno kao boja za kožu. I onda sad, izbog osvjetljenja, ne deluje ovo toliko efektno, ali sredit ćemo mi to. Uglavnom, samo vi gledajte i uživajte. Niko, današnje devojke kad crti usta. Ak. Ne, ali kao sad ću da skinem ovo. Bože, sve mi kao klovan, gledaj ovo. E ovako, što se tiče šminke, gotova sam, stavila sam ovu kao, ne znam, ovu neku ogrlicu, što je. E, ona ima ovdje neku kao žutu minđušu, neke žuti trogao, ja to nemam. I onda sam stavila bukvalno samo alko i gledala da ukombinujem sve, ali mislim da ličim dosta na nju. Ovaj, sad ću uzeti da stavim periku. Tako da, eto, to bi bilo to što se tiče mene od ovog izazova. Iskreno, mislim da je jako, jako dobro ispalo. Još bolje bi bilo da sam imala tu žutu minđušu, ali s obzirom da je svakako ovaj Halloween prošao, može i ovo da prođe. Onako, nije loše. Uglavnom, hvala što ste gledali i vidimo se u sljedećoj epizodi. Danas ljudi snimamo srpski Halloween, kasnimo nekih 50 godina, ali nema veze. Tako da ljudi, tu sam sa šminkerom. Sa štetom. To je tako umjetničko ime. Tako da ljudi, imamo tu neke karmine, nešto. Sad ćemo vidimo, znači kako ću ja njega našminkati. Ja sam inače iskusan već 18 godina. Šminkam pre mog rođenja, tako da ajde da vidimo kako izgleda. Evo.
Da, dođi. Prida. Znači, dobro, to će da se... Priđi, priđi. Znači, probat ćemo sad ovo, tako da ljudi... Krećemo. A što ako ti otkinem? Ma voli me, ima da bacim. Ljudi, nemamo onu profesionalnu šminku. Znaš kako, ja ću ovaj najveći da koristim. Ovaj. Jo, ljudi, ja ne smijem ovo. Znate, ko su samo do... Ajde, da si. Idemo, ljudi. Idemo. Au, pa kako ću, brate? Stavim. Ne znam, nekako. Stavim. Ja zatvaram oči. Ja ne gledam. A ja ću se smijem, meni drhte ruke onda. Sorry. Vidite ljudi, gdje je ovo? Čekajte da ovo ima. Gdje je ovo koji... Ali gledaj sliku, brate. Ko bojice, brate, ali dobro je. Ličiš, veri mi, ličiš. Ličiš. Ubio me, brate. Liži ga, ide. Dobar je. I, alo, brat mi, izbi oko, alo, lakše, šminkiruje si, normalan. Čekaj, polako, znači polako. Sad moramo, to se zove na engleskom stroke. Ajde. Stroke, ajde. Dakle, stroke je okvir. Evo ga, liči, znaj, uključi ovo. Tako da, ljudi, šta je ovo? Liči još, buraz, veruj mi. Stavite da uzmemo drugu, znači, ljudi, uzimamo ovo sada. Sada testiramo. Dobro je, spojili smo, znači napravili smo ljudi mostić, između ovih, ova dva smo napravili ovako jedan mostić, ajmo dalje. Imamo ovdje neke dve tačke, kao što možete vidjeti, tako da tačke ćemo ovako staviti. E, sad ljudi pravimo, to se zove airline. A gleda, gleda. Ne, airline ja. Sad će ući, brate. Znači za tri? Ući će sad i to je to. Gdje si, Johnny? Gdje ovaj buda? Šta, brate? Što se desilo, druga? Si debil jebrat. Mačka, rifruva. Maco. Jesi dobro? Dobro, jo, mačka, jo, brate. Ovo je ekstremina. Tako da, ljudi, lajkujte ovaj video i to je to, kraj. Dobro večer, narode, dobrodošli u sljedeći izazov koji se zove kasni Halloween, odnosno treba da se maskiramo u nešto u što mi želimo da se maskiramo, kao da je Halloween i da to ovdje prestimo ovako. Pošto ja inače baš ne volim mnogo Halloween, niti volim da se nešto maskiram. Išla sam danas do Kineze, videla što mogu da kupim i došla sam na ideju da budem Queen of Hearts. Mislim da su to preveli kao dama srca kod nas i za lisu zemlji čuda. I kupila sam karter. I ovu kronu da budem kraljica. Sama ideja kako sam htjela da napravim masku jeste da od ovih karata koje sam kupila napravim jednu kragnu. Ovo isa čak iz novina, malo liči na dasku od WC šolja, ali nije. Treba bude kragna. I ovako ću ovdje da izlepim karte i da to stavim oko vrata na crvenu haljinu. I na krunu i na nacrtanu ustalo, to ćete već da vidite. Tu je ova kragna, tu su karte, tu je oho lepak, makaze, kafa, celote, sve tu. Evo sad sam negdje na pola procesa, krivo mi je samo što nemam treću ruku da mogu da snimam se ovo dok lepim. Sad kad sam napravila kragnu, ostalo mi još da nacrtam srce na usnama i da obučem haljinu i kompletiram kostim na kraju. Nacrtala sam nekako srce najbolje što sam umjela. I evo ga finalni kostim. Bilo bi mnogo bolje sam imala crveni karmin, ali sam zaboravila ga kupim danas. A bukvalno sam bacila jedan prije 3 dana. Pre nego što im zadati izazov, tako da. To je to od mene za ovaj izazov. I čao ljudi, dobrodošli u novi izazov. Danas su sa mnom Ruža i Markić.
Današnji izazov je zakasnili Halloween, tako da mi ćemo sad nešto da probamo da se namaskiramo i to ćemo vam sve snimiti, tako da, eto, Markić malo crven, kao i ova televizija, ruža je uvek raspoložena za nešto novo, tako da ostanite tu i da vidimo šta ćemo da uradimo. Našto liče. Inače, ovo nije maska za ulepšavanje lica, gdje ćete lepše, kao. Evo, Ruža se igra, trenutno, uskoro ćemo nacrtati šta, Ruža? Unutrašnjost moju. Prilike. Javljamo vam se uskoro. Imam malih problema ovdje, Ruža je se malo nakačila na moje oko, mislim da želi da ga izbode. Šta sam ti ja zgrešio? Budi miran samo, molim te, pusti me da radim. I dozvoli mi da priđem tvojom oku. Da sam baš... Opasno, znači mrzim kad mi se neko igra oko, ako ne sam da pipnem oko. Brate, ono pusti. Ijel, strava je, jeboti. Brate, ovo mi se baš dopada. Naravno ti se dopada. Pa naravno. Kad ja radim. Tako je. Budi miran. Kako zubara. Ibane! E. Miran! Užo, ne možeš... Gledaj gore! Ne, pa ne smijem. Moraš! Poklopila me, ne mogu da pomerim otrbu, kamo ni glavu. Nema daj! Gledaj gore! Budi miran! Gledaj gore! Gledaj gore! Ali ne može tako lijepo da ispadne, mora da gledaj gore. Gledaj gore! Ne smijem... Moraš! Požel, imam tikove. Majke mi! I kako ja sad njemu da uradim? Nema daj! Dođi da te coknem. Marko, pusti. Ja si ti rekao samo pola faca. Marko, sad je Đađe, pusti se. Kako stvar? Sigurnim si rukama. Evo, blizu oka ti je. Ćao. Hello, hello. Win. Da. Još malo? Ja sam stigla na red. Da. I onda će nam da vas iznenadimo. Da vas uplašimo. Prelep. Nije noć veštica. Sve tuga. Nije ni sve te luka kao. 3, 4... Buuu! Ruža je... Plašiš me. Ali ovo je fokus. Da. Uplaši bi se realno. Ovo je Ruža uradila. Pogledajte vi koji je ovo talent. Ovo je naša unutrašnjost. Dobro, nećemo, uzet ćemo samo mene kao primjer. Ja bih rekla da je to moja unutrašnjost, zato što mi ja to smišljala sve. Da, od tebe krenulo. A ovo je moja spoljašnjost. Gledaj ga. E, tako ti strašni igra, a? Ajda. Da, do jaja, viš? Viš to, ljudi? Stavit će ono oni p***. Ništa, ljudi, eto. To je bio kao neki mali zakasnili Halloween. Nije Halloween, nije ni Sveti Luka, ali eto. Mi smo radili neku našu verziju. Ruža mi dalje plaši. Tako da, eto. Nadam se da vam se dopada. Zapratite nas na Instagramu i vidimo se u sljedećem zadatku. Ćao! Ne mogu ni da se nasmejem i da izgledam nadam. Ćao!